jedini razlog zašto ja sam tu danas gdje jesam i zašto imam uspjeh je što sam ja u startu, kad sam se uključila i krenula u suradnju sa ovom kompanijom, u startu si postavila standarde ispod kojih ne idem. I nikad nisam se spustila ispod njih, ispod tih standarda ovih skoro 11 godina. Nikada. Većina ljudi koji uđu u ovaj posao ni ne postave nikakve standarde, nego kao, pa posložit će se. Ne bude se posložilo. Ne, nikad se neće posložiti, neovisno o tebi. Posložit će se onog trena kad ti odlučiš da će biti. Tad će biti. I ljudi mi često znaju reći, pa kao u stilu, ako bude išlo, onda ću zapeti još više. Ne bude išlo ništa nikamo bez tebe. Ako ti ne ide, onda tek moraš zapeti još više. Onda tek moraš još više dati truda i reći, ok, gle, zašto mi ne ide? Zašto mi ne ide? Šta radim krivo? Šta trebam poboljšati? Šta trebam drugačije raditi da bih imala rezultate? To je ono što trebaš stati i još više truda uložiti. O tome se radi.